Popaj! Popajev robot. Oliva mi stalno gunđa da nisam dobar domaćin. Poručila mi je da nađem drugu devojku ako hoću da ostanem takav. Ali nešto se mislim, zašto bih se ja mučio kada ovdje piše kako se pravi robot? Potrebno je povezati žice iznutra. Da zatim piše, kad završiš robota, potrebno je da ga pažljivo podmažeš. I da pritisneš na dugme. Šta kažete na ovo? Moj lični robot. Kako da time da? Pogledajte, ovaj lepotan izbacuje karticu umjesto da govori. Dakle, kako da te zovem? Maksa! Pretpostavljam da ni sam ne zna koliko je jak. Ovo je Wolf. Ovo je jak. A sada na posao. Imaćeš puno posla u kući. U redu, a kako bi bilo da sada malo prezalogajiš, Makso? Da pogledam, čini mi se da si ovo dobro uradio. Palačinke su za tebe. Sjajno. Ej, prestani da se klanjaš, ubićeš me tako. Prestani s tim, Makso, sav sam u palačinkama. Donesi mi sada činiju da operem ruke, mladiću. Vreme da se odmorim. Ajde da se malo prošetamo, konzervo. Moram da izvršim neke popravke kod tebe. Treba da zamenim ove žice. O, što je to lepo. Gomila kuhinskih sudova sva razbacana. Isključite robota. Prestani, Makso. Prekardašio si. Treba da nešto da znaš, Makso. Ti si bolestan izgleda, a? U slučaju bolesti, Maksa će da pištati iz sve snage i počet će da brblja kao kakva prestanica. Ne, stvarno mora da je bolestan. Pažnja, ako mu se žice pomešaju, postaje čudovište. Sad mi to kažu. Ovo će mene više zaboleti nego tebe, Makso. Ne boj se. Nije tako strašno, moram da te naučim kako da upustiš i smiriš. Kako sad je bolje? Kad zategnem ove žice, ponovo ćeš postati poslušan i miran. O, moja lula, Makso, ugasila se. Molite za malu uslugu, molim te. Prestešće ovo tvom gazdi. Budi ljubazan, upali mi. Ej, ne time. Ovo će naučiti onog pakosnika da se kloni Makse.
Mislim da se ovo Olivi neće dopasti. Obožavam kad neko drži uredno svoj dom.